Šta više ja ovdje čoče da radim? Dosadno mi više, Filip, ovdje. Ja nemam nikakvu zabavu ovdje, nemam ništa čoče. Sad nam neću u nekom plječaku, u moru. Kupam se, ja dolazim iznad. Trebam za poziv, nemam telefon. Maja se nešto bere u auto, kao se radi. Što mi nedostaje, majko. Stanjam. Sam god zaspanjam, stanjam. Ludače. No, stop. Samo je pretjerivala to što te je grebala, što inače bi bila top. Vidim tu da će... Preterala je, kako se zove, sa tim grebanjem i sa tim ludivanjem. Eto, da je bila normalna, ste imali tu vezu, kakva god je bila je dobra. I to je to. Da je zaradila svoje pare, da je zaradila i bolele kurice. Ne bi ona pare zaradila, ne možeš ti se tući, ne znam šta ovdje i još sve daš za pare. Ali ovaj što je smješan bio taki kad je došao. Kao na sahranu. Na prstu oko tu ovako na rubu, zemlji se točno kako je rub. Tako da je ovo bijelo točno rub nokta. Jebote život. Oženit ćeš ti nju, čekaj samo da izađeš. Ali ne, ona je na svaku sekundu, reaguje. Jebote, bar je mene u toku emisije bar jedno 300 puta pitala, ne gleda, ne gleda, ne gleda niko, neću ti pravim, razumeš svađu, razumeš, nisam debil. Ko što nisi ni gledao, razumeš i to. Okej, okay, bilo je pogled, ali nisam to ni da pričao, bole me kurac. Vidi, ona je najljubomornija bila na Dalilu. Na Dalilu, vjerujem. Meni nekad ovako dosadno pomagao, da vam se ono ja da ovdje je totalno drugačije bilo. Ja sam izgledao na njoj. Sad gledam totalno nekim drugim očima. Dobro, nije da ne reaguje Dalila na tebe. Vidim ja po tim, kako se zove. Neće ona da se nasmeje, ali tačno vidim da je se smeje brk. Tačno vidim da uživa to. Ali neće se mešati, nek su živi, zdravi, ne da se meša nikom. Mogu da bi bolje. Ja ne znam, vjerujem, generalno ne. Pa sam razmišljio, eto, ajde ovo sam napravio s malo mano, nije mi nešto sada mi krivo, ja sam slobodan. Da. A nisam treba naša na ispada Maja, tek je došla ovo. Ma ovo malo je dobro, šta? Ona, ona je okej okay, skroz. Šta? Ovo drugo. Dalila ovo, ona, ono tamo, mogu samo da se sprdam. Ova mala je za tebe mala maca. Mogu samo ne da se sprdam, nego da ih nasprdam. Da. Vidio sam ja juče po pogledima, kada ona igla skonta sam ja odmah da je ona zagrena za tebe, pa smo pričali tu na ovom i tako. A viš ti Tara, ko je to? Ja kažem, izaberi, ne, ja kažem, ko ti se najviše dopada u kući? Ona kaže, nabroj pet između njih pet. Ja nabrojim tebe, nabrojim, ali bože, Sandija sam nabrojim. Toliko se smjela za Sandiju kad je čula, kako se zove, i na kraju sam skonto da si ti. Po pogledima kad te gledala, znaš kad smo je ona igrali? Prije nego što smo pričali ja i ona, je? Da, da. Čekaj, ste pričali danas ili kada? Čuli smo na žurci. Pa to, pa to. I onda sam skonto kako se zove, da ti se sviđa. Mlada, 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 mlada. Da. Ali ozbiljnije ono je neke filmike. Da, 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 da. Onako je mistik. Šta će? Bi volao da uđe Maja. Maja? Da. Bože, 17 džakove kraljica donala. Ne bi volio i ako imamo, ima pamet i mozga, neće ulaziti. Što kaže, gdje doći do nekog perioda naredno se zove. Da. Potreba mi moj dugotrajan odmor i da se posveti sebi na jedan da. Koji dosta nas. Možda mi nikom nismo normalni ovdje. Po to.
Ja sam ispunio sve moje misije za drugu viziju, sve što mi je bila želja. Da je bila drugačija, ja bih slušao neke sve. I da nije bilo tako da mi kopa oči, da tako... Da, to je bilo pretarano što ti radilo. Učinu vidjeti tako... Ponižavanje, žešće. Zamisli kako tvoje mami i sestri. Pa daj bre, kakav god da si, sin si, brat si neče. Više sam volio svoje zajedno. Da, da. Jedino to što je greško uvijek činila, to što te grebala, kako tvoje mami, kako tvoje sestri, daj, pa nije to... Jebote, vidio sam po tvojim drugovima kakvi su i ko su. Mislim, ko je to... Mislim, dobro, ajde, svuda to ima. Svađa između momka i devojka, ali to, brate, šta ti radila, stvarno to niko ne bi mogu istrpeti. Tebi svaka čast. Šta ćeš? Treba je odmor, treba je, kako se zove, psihijatar, normalan, ozbiljan, koji će stvarno pokazati neke greške. I onda tek da uđe da zaradi pare. Da, a mislim da nije produkcija, da. I zaviš da su zajbali kod njega. Zašto je to opet i što to napraviš bolje? Da. Nije jednostavno, nije ono tim, nažalost, što su i na Rajskom ovu koliko bilo i dobro. Izgled će biti na Rajskom ostrovu neko kupljenje. Što rade, što rade? Evo ga. Mene više ništa ne veze ovde. I Martina mi je otišla. Znaš, Martina je bila jako zanimljiva djevojka. Da. Mi smo se toliko spredali svako jutro. Kasnije je sjebalo to, ona je mlada klinka, a simpatična, zanimljiva, pametna, inteligentna. S njom si mogao pričati o koje čemu. Da, o svemu. Razumiš, nego to je... Znaš šta ja napravim? Koje bi prošlo godine? Dođemo ovdje, napravim si zbrku sa ženama, i onda ti kasnije uludilo to mi u pritisku i svemu, evo, kad sam s tobom sjeo za 4 mjeseca ovako malo i... Pa dobro, da, kad si sa Dalilom. Ajde malo sprdnja ovo, ono nešto. Dobro, sa Dalilom kad si, onda smo sedeli. Znaš, ono, onda neke ljude, ti prvi jebote živiš nekim 10 mjeseci, nisi ga ni upao. Da, da. Ne znaš ništa, Tanja. Ja, Martina, smo svaki dan provodili vrijeme, svaki dan. Tanja je žena isto za sjesti, za popričat s njom, za vrlo, vrlo interesantnih nekih stvari naučit, čut. Da, meni Tanja odgovara, meni psihički ona ovdje ekstra, što je ovdje. Da, da. Zato što nema majku napolje i onda mi je ona ko mama ovdje, znači, od samog početka. Bića, ti isto nije loš za popričat, za sjest Bića, nema šta ne zna, razumiješ? S njim ja da pričam, pa ja s njim najviše pričam i sa Tanjem. Okej, pričam ja sa ovim lujkama i to. Okej, kad se priča o reality mod, ja se s njim svađam i ne slažem, ide mi na živce. Ali druge stvari, s njim možeš pričati o muzici, o sportu, o filmu, o... 1000 pojma. O svemu možeš sa njim da pričaš i o njoj, s njom. Ta žena je toliko prošla sito i rešeto. I stvarno mi prija što je to. Imam mir u pubu, znači kad želim ludilo, kad želim osobe s kim da se sprdam, dođem stvarno na tu kuću i okej, napunim baterije i to je to. Kaže Ivana Šopić, kaže čujem te po ćoškama, kako komentarišeš, kaže zašto, kaže da ustaneš, kaže ne digneš ruku.